dobrodošli si još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam giveaway video i vi ne možete da shvatite koliko se čudno osjećam što sada sedim ovdje i snimam, jer sam provela 2 nedelje samo u sobi onako učeći. Ok, jedan dan sam samo zapravo snimala challenge sa mamom i sa Sarom i toliko mi je čudno, osjećam se kao da godinu dana nisam snimala ovdje, a ne ono nešto vrlo kratko. I danas učim i ne znam zašto izgledam ovoliko belu u faci kada čak nisam ni našminkala. Aha, znam zašto, to što sam stavila beli korektor ispod očiju, nisam stavila ni puder, niti bilo šta, ali u svakom slučaju eto da znate čisto da sam jako bleda. Uglavnom, pre svega želim da vam se zahvalim za 500.000 subscribera i ne samo za 500.000 subscribera, već za konstantnu podršku koju mi pružate i koju mi dajete i zaista hvala vam neizmerno mnogo i zaista ću se uvijek truditi dokle god budem naravno snimala za YouTube da budem što bolje mogu i da svaki video bude bolje od onog prethodnog, tako da zaista hvala vam svima što me pratite i što ste tu za mene. Mislim da sam to sve već onako rekla u live-u i generalno svi to već znate koliko vas zaista volim i koliko mi zaista značite. Šta radimo danas? Danas sam pripremila 5 različitih poklona za, da se kažem za 10 miliona, za 1.000.000 subscribera će biti 10 poklona, tako da subscribe-ite se na moj kanal da što pre dođemo do tog giveaway videa. Uglavnom, dakle, imamo 4 poklona ovako, za naravno bilo koga giveaway internacionalan i jedan poklon je za jednu moju fan stranicu. Također će se pobednik birati random i također internacionalan za apsolutno sve. To su neka onako najčešća pitanja, tako da generalno uvijek isto ponavljam, ali uvijek opet imam pitanje da li internacionalno jeste. Tako da, eto, mogu da vam pokažem sve poklone. Pravila ću vam kao i uvijek reći na kraju ovog videa, ali također bit će u opisu ovog videa, tako da obavezno pogledajte deskripciju ukoliko nešto u videu ne budem rekla. I mnogo mi je drago što sam jedan poklon baš personalizovala za dečaka, to vam nisam eto rekla, zato što čini mi se da me zaista onako dosta dečaka prati. Generalno uvijek u poklonima je tu neka šminka ili tako nešto što možda neki dečaci ne koriste, ali s druge strane eto i uvijek kažem da može bilo ko da se prijavi, pa tamo i da neki dečak dobije neki poklon koji je ne znam više za devojčicu, odnosno on smatra da je više za devojčicu, ne bi koristio to nešto. Lepo je da to pokloni svojoj mami, sestri, drugarici, devojci koje mu se sviđa ili tako već nešto, tako da u svakom slučaju svako od vas može osvojiti neki od ovih poklona. Tako da hajde da počnemo. Odmah da kažem, svi pokloni su apsolutno isti, samo su kese u kojima se oni nalaze različiti. Tako da hajde da počnemo sa prvim poklonom. Zaista sam gledala da budu lepi, da je nešto što se vama dopada i što ćete vi koristiti i nešto što ja volim. Dakle, ovdje imamo jedan ovaj shiny nesicer koji je upakovan u ovo, tako da ga ne bih otvarala, on je iz pupe. Zatim imamo, zatim imamo jednu majicu koja izgleda ovako, kao što možete da vidite. Čini mi se su sve majice u nekoj veličini SM, tako da svima odgovaraju. Zatim unutra imamo jednu jako cool stvar koju sam ja dobila na poklon od Barbie, odnosno dobila sam nekoliko, tako da ću podijeliti i vama neke. U pitanju su ova krila za pertle i mislim da je ovo toliko preslatka stvar i ovo je da čekam da stavim na svoje bele starke. Mislim da će jako slatko izgledati. Bukvalno to kada se otvori, naravno ono su ovdje preklopljena, to su cijela krila koje stavite na pertle i kao vaše patike imaju krila, kao možete da letite. Tako da jako cool izgleda i Barbie je to pravio. To sam jedno i vama ostavila. Zatim unutra imamo ovu svesku. Znate ono što se zove piši briši. To su moje omiljene stvari na cijelom svijetu plus šljokice na sve to. Bukvalno ne može biti bolje. Dakle, sveska kao što sam rekla unutra je normalna. Samo zbog ovog ovdje ne mogu lijepo da otvorim. I imate unutra na linije sveska u pitanju. Tako da ovako izgleda i jako je slatka. Zatim unutra imamo jednu Kikovu Smart paletu senki. Čekajte da je otvorim da vam je pokažem. Samo da pazim da ništa ne uradim. Dakle, ona ovako izgleda i preko naravno ima najlon, tako da ne bi ništa ovdje dirala i ona ovako izgleda. Ovo su neke boje, dakle stvarno neke neutralne boje koje svakako svi vi uvijek možete da koristite, koje svima trebaju. Ukoliko ste još ne znam mali, ne šminkate se, možete opet kažem pokloniti mami, baki, tetki ili tako već nekome. Zatim unutra imamo ovaj kao planer i ovdje imate dakle sve dane od ponedjeljka do nedjelje, uključujući naravno i nedjelju i možete, imate dakle različite
papiriće, možete ovo zakačiti negde, staviti negdje da zapisujete šta radite. Naravno cepkate papiriće kako se nedelja pomera. Zatim imamo još ovih sticky memos, odnosno ovih samolepljivih papirića, ja ih tako zovem, ne znam kako ih vi zovete, obeleživači, kako god, koje možete dakle lepiti u svesku, na zid, ako imate neku tablu da pišete sve obaveze. Imate jedan ovaj u obliku ovog dinosaurusa, šta je već, koji je onako veći, i ove male papiriće koji su obeleživači za sveske i knjige. Zatim unutra imamo jednu Divaž Pump It Up maskaru koja ovako izgleda. Sigurno sam da ste čuli od mnogih youtubera o Divaž brendu koji je došao kod nas, tako da zaista je super i ja ga koristim. Zatim imamo ove gumičice za kosu koje, da, i ja ih koristim, evo jedna mi je ovde na ruci i one su u ove 4 različite boje. Zatim imamo ovu trakicu za kosu, znam da je to sada baš dosta popularno i da to svi generalno obožavaju da nose. I imamo ovaj najbolja stvar ikada. Ja sam ovo prvo videla kod jedne devojčice koja se slikala sa mnom na nekom meetupu i ona je meni krenula to da joj se potpišem. Ja sam rekla, bože, zašto mi daješ kao tu čokoladu koju si jela? I ona kao, nije čokolada, ovo je mali kao notebook u koji možete pisati što god želite, ali mnogo je cool, izgleda kao odgrižena čokoladica, tako da jako je slatko. Zatim imamo jedan lak za nokte unutra u ovoj plavoj boji. To je onaj kao gel lak i mnogo je dobar, ja ih imam 4-5 komada, sigurno ste vidjeli kod mene na Instagramu, pokazivala sam ih. I sada dolazimo do najbolje stvari na cijelom svijetu. Ovaj zvuk ne volim i u pitanju je ova pupina žabica. Ljudi, vi ne znate koliko je ovo dobro, čekajte da vidite, prvo što predobro izgleda i kad potrošite moći ćete da koristite. I čekajte, sad samo da otvorim. Pogledajte senke koje se nalaze unutra, opet moram da pazim da ne pipam, ali ima najlon preko. A zatim, pogledajte dalje, ovdje piše prvo kao kiss me, a zatim kada otvorite, unutra imate ove sjajeve, rumenilo i gore još neka rumenila i highlighter. Pogledajte koliko je slatko, ovo je toliko dobro, ja sam se oduševila kad sam ovo vidjela. I da, za malo da sam zaboravila da vam pokažem, ovo gore se izvlači i ovo je četkica. Pogledajte koliko je cool. Prvi poklon gotov, sada možemo preći na drugi poklon koji se nalazi u ovoj ovdje kesi i to je onaj poklon koji sam rekla da je za dečaka. Dakle, unutra imamo ovaj kačket koji je mnogo cool, čekajte, moja koza je svuda. Pogledajte kako slatko izgleda i meni se čak jako dopada, tako da, eto, opet nije samo za dečaka, može bilo ko da ga nosi. Zatim unutra imamo jedan parfem koji se nalazi u ovoj ovdje bočici, meni iz Pull&Beara je. Meni se lično toliko dopao kada sam ga pomerisala i bila sam u fazonu, jo, moram da kupim i kao čekaj, ja ovo neću koristiti jer kao nije parfem za mene u smislu muškije. I onda sam kao rekla, ok, ostavit ću ga za giveaway jer je toliko dobar, tako da stvarno jako mi se dopada i pošto sam rekla da ću ga koristiti, nemojte misliti da otvore, nije juče kupljen. Zatim unutra imamo ovu Pull&Bear majicu koja ovako izgleda i mislim da je ona isto jako cool i ona je u nekoj S veličini, ali stvarno velika, tako da može biti oversized, a može i samo normalno stajati. Zatim ovdje imamo poklon koji je za moju fan stranicu i on se nalazi u ovoj kesi ovdje. Sad ću vam pokazati šta se nalazi unutra. Prva stvar jeste također onaj neseser, vrlo sličan onom koji sam pokazala na početku i on ovako izgleda, pogledajte kako je sladak. Zatim unutra imamo, slični su stvari, dakle kao i u onom prvom poklonu, naravno ima nekih drugačijih. Zatim također imamo ovaj planer sa svim danima u nedjelji. Zatim imamo ovu piši briši, odnosno ovo nije piši, jeste piši briši. Imamo opet ovu piši briši svesku na kojoj piše la god, ali onda kada se okrene je drugačija. Ili, jeste, drugačije su boje, drugačije boje ovo srce i slova kojima je ovo napisano, tako da, eto, ovo je također jedna mnogo slatka stvar i ja ovo bukvalno ne prestajem da radim u svom životu, tako da definitivno moram uskoro da prestanem. Zatim imamo sljedeću stvar, a to je slična majica kao ona od malo pre i ona izgleda ovako. Mislim da su to one basic majice koje su vam definitivno uvek potrebne gdje god da idete i šta god da radite. Zatim imamo maramu za kosu koje je ove crne boje sa bijelim tufnama. Zatim opet imamo za patike ova krila, zapravo ovako. Imamo Kikovu paletu koja je ovog puta drugačija, dakle od one malo pre. Čekajte, sad ću opet i ovo da otvorim da vam pokažem. I ona izgleda ovako. Ovog puta su to neke šimeraste senke, tako da drugačije od one malo pre i ove senke se sijaju. Opet je jako lepa i kvalitetna i znate same da ja obožavam Kiko.
Zatim unutra imamo još jedan Essence of Luck koji je ovaj prelepo i brown boja, toliko volim ovu boju, a to je ona Love Bite boja i obožavam i takav karmin. Zatim opet imamo ovaj notebook, ljudi, meni je ovo toliko dobro, ne znam zašto ovo sebi nisam kupila, koliko mi je to cool. Imamo opet ove gumičice za kosu i sada glavna stvar je sovica. Dakle, kao što je malo pre bila žabica, ovdje je sovica i sad ćete vidjeti kako ona izgleda. Ljudi, meni su ove stvari toliko slatke i bukvalno ne mogu da vam opišem. Čekajte, evo ga. Dakle, prvo ovdje imamo senke koje izgledaju ovako, dakle senke. Zatim kada se ovo otvori, ogledalo, i dole sjajevi, jao preslatko, bukvalno ništa nam ne treba, kad ovo ponesete imate i ogledalo unutra i sve, medeno je, apsolutno je medeno, ja sam se oduševila. Zatim u sljedećem poklonu imamo, čekajte, ovako, jedan L'Orealov neseser koji je u ovoj zlatnoj boji, u njemu možete držati šminku ili šta god već želite. Zatim imamo ovu roze četku za kosu i ovo koristim za raščišljavanje kose kada je tek operam, jako dobra stvar, što je plastična i što ne ulazi voda u nju, tako da možete koristiti i dok se tuširate. Zatim unutra imamo NYX-ovu paletu koja izgleda pogledajte ove nenormalne boje koje su unutra, samo pogledajte ovo kako izgleda. Ovo je za šminkanje, ja ne znam, ja bi se bukvalno s ovim šminkala svaki dan, nažalost nijem baš ovu, ali imam dosta njihovih paleta. Zatim unutra imamo još jednu paleticu, u pitanju je ova koju možete na primjer crtati obrve, a možete koristiti i za oči i ona ovako za malo fail, ona ovako izgleda. Zatim imamo ovoj, tada sam da kažem labelo, sjetila sam se da nije, to je zapravo jedan kao skrab za skidanje karmina, ujedno vam skine sve onako one mrtve ćelije sa kože i sunu kože, to što vam bukvalno onako smeta kada nanosite karmin, izgleda vrlo ružno, tako da kada pređete s ovim, em što vam skine karmin koji daje, da li je neki ono tečan mat koji ne može, tečni mat koji ne može ni sa čim da se skine, ili bilo koji, skine vam karmin i plus vam usta budu jako glatka i mekana nakon njega. Zatim unutra imamo jedan Divage Salt and Pepper lak za nokte, on je ove plave boje sa ovim belim tufnicama unutra. I imamo opet ovaj, malo opet da mi isvane, sticky memos, dakle ovdje su ovi papirići na koje možete pisati što god vam treba, a ovo je magnet, tako da ovo možete zakačiti na frižider ili ako imate neku tablu u sobi na koju možete staviti. Zatim unutra imamo opet, dakle, ovo Barbie za pertle. Zatim imamo jednu Sephorinu kokonat masku za lice. Zatim unutra imamo ovu narukvicu za ruku koja je jako slatka, ova kao srebrna s ovim srcem. Zatim imamo, sve zatim, ovaj Super Stay Maybelline stick koji prekriva bukvalno ružnu prošlost i ja ga obožavam. Dakle, on ovako izgleda i ovo je u broju 034. Zatim imamo Miracle Prep Illuminating and Hydrating Max Factorov fiksator, ne fiksator, primer za lice, ja se izvinjavam. I pored toga imamo NYX-ov karmin za usta koji u ovoj boji, kojoj, dakle to je ova bordo ljubičasta boja. Zatim unutra šta još imamo? Imamo ove minđuše za uši, dakle u ovoj zlatnoj boji, znate da ja obožavam ovakve minđuše, da je to bukvalno nešto što stalno nosim. Zatim imamo jednu Divažovu velvet senku koju je u ovoj nekoj isto sivkastoj, koliko vidim, sivkastoj prljavo roze boji. Zatim Max Factorov Radiant Lift puder za lice koji ima oni kao štras u pakovanju, naravno kada stavite nećete imati štras po licu. Ja sam potrošila već 2 bočice ovog pudera i mnogo mi se dopada. I imamo pored toga njihov Miracle Glow Illuminator koji je, dakle, ovako u ovoj ovde bočici. I imamo njihovu maskaru, tako da to se ovako izgleda. Dakle, to je sve od Max Factora. Zatim, u paku ima baš dosta šminki, tako da možete da birate koji poklon želite i koji vam se najviše dopada. Imamo Essence-ov crni lak za nokte. Zatim imamo Divažov Crystal Shine karmin za usta koji je zapakovan preko celofanom, tako da ne mogu da vam ga otvorim, ali vidite da u ovoj roze boji. Zatim imamo Divažov ovaj karmin koji ćemo sad otvoriti, ovaj može da se otvori, tako da vam pokažem. Pogledajte kako je cool tekstura, kao dijamant, i on je u ovoj ljubičastoj boji. I imamo ovaj Melted Chrome
kremom od Essence-a koji možete staviti na neki lak za nokte ukoliko želite da imate onako onaj efekat metalik noktiju, tako da to ovako izgleda i predobro je. I last but not the least je u ovoj ovde kesi. Kajde da počnemo od ovoga što vam zove najbolja stvar na svetu, to se nalazi ovde. Čekajte da otvorim, čini mi se da je ovaj zapravo i najveći, wow. Waiting for a Prince, pogledajte kako lepo izgleda. Da, inače gore da vidimo šta je, kreon, mnogo cool, tako da znate da imate ovde kreon. Čekajte da se otvara, aha, evo ga ovde. Evo ga, wow, pogledajte prvo ovako ovde se nalaze sjajevi i karmini i kada se otvori ovde se nalaze gore dva highlightera i opet sjajevi i ogledalo. I ovde imamo opet dakle senki za oči i rumenilo, ovde imamo još senki i ovde su sjajevi. Pogledajte kako je lepo. Ovo je bukvalno prelepo, prelepo je. Bukvalno možete da držite ovo kao ukras, nakon što potrošite, aj mislim da ga koristite, možete ga držati bukvalno kao neki ukras. Zatim unutra imamo, sad ćete vidjeti još, opet dakle jedan pupi neseser, ovaj naranđaste metalik boje. Zatim unutra imamo još jedan ovaj planer. Zatim još jedna piši briši sveska i sad je ova dakle roze koja se okreće na srebrno. Ja, mogla bi ovo cijel dan da radim bukvalno. Zatim unutra imamo još jedne ove nalepnice. Naravno opet Barbie krila za pertle. Još jedan notebook i ovdje imamo Kikovu paleticu. Ovog puta je manja jer je ona zaista bilo pupino ogromno. Čekajte da vam pokažem, samo da mi ne ispadne. Tu su ove predobre šimeraste boje, plus ovo je kao, isto je senka, može se koristiti kao rumenilo. Bukvalno je divno, divno. Tako da meni se lično one jako, jako dopadaju i nadam se da će se i vama isto dopasti. Imamo unutra ovu majicu na kojoj piše Life, dakle slična kao ona jedna malo pre, ali ona je bila bela. I unutra imamo jedan Essence-ov crveni lak za nokte. Zatim imamo jedne minđuše za uši, u pitanju su ove srebrne. I imamo gumice za kosu. I naravno još unutra se nalazi jedna Essence-ova Volume Stylist maskara koja piše da traje i do 18 sati. Tako da lash extension maskara i jako je cool, tako da evo ovako ona izgleda. I ljudi, to je bilo sve što se tiče ovog videa. Nadam se da su vam se dopali ovi pokloni, dakle svih 5 koje sam pripremila za vas. Ukoliko biste voljeli da učestvujete u ovom giveawayu, sve što morate da ispunjavate jeste da budete subscribe-ovani na moj kanal, da me pratite na Instagram profilu i da u komentaru ispod ovog videa treba da napišete zašto bi se baš vi trebalo da dobijete neki od ovih poklona, kao i koji biste poklon voljeli da dobijete. Jedino, dakle, ovaj poklon za fan stranici je isti za sve fan stranice, tako da to nije za ostala 4 poklona, dakle birate koju god želite. Također i fan stranici treba da napišu komentar zašto bi baš one trebalo da dobiju taj poklon. Tako da to su pravila. Ukoliko nešto možda nisam rekla, napisat ću ispod ovog videa u deskripciji, tako da obavezno to čekirajte. Pretpostavljam da sam nešto zaboravila, ali generalno sva pravila su vrlo jednostavna i nije ništa komplikovano. Tako da ljudi, to je bilo sve. Ljubim vas još jednom puno i volim vas najviše na cijelom svijetu. Ćao!